Emocije, okidači, obrasci ponašanja. Upoznaj sebe, sada i ovde. Dobar dan, ovo je naš novi podcast, moj prvi, zove se Sada i ovde, jer u stvari najvažnije je da smo prisutni u sadašnjem trenutku i da primetimo sve što je dobro sada i ovde, a da pokušamo da nas ne zabrinjava previše kakva će biti budućnost, jer zbog toga možemo da upadnemo u nemir ili u anksioznost ili da se ne kajemo suviše zbog prošlosti i da se ne vezujemo suviše za neka teška iskustva iz prošlosti, jer niko nije imao sreće da mu baš sve ide glatko. Ali da bismo to postigli, ja rekla bih da je to izvesni stepen mudrosti, bit će tu sa nama ljudi koji puno znaju, koji su i sami imali brojne životne izazove, neću da ih nazivam ni preprekama, ni poteškoćama, nema ni jednog života koji je uvek samo srećan. A danas sam htjela da pričamo najviše baš o tome kako da prevaziđemo tu neku svoju staru priču koju stalno sebi pričamo i zbog koje uopšte ne možemo da se trgnemo i da se izvučemo, zbog koje se osjećamo zaglavljeni. Kako uopšte možemo da promenimo tu priču i kako da se izvučemo iz krivice? Znate, to je isto jedna velika tema. Ali ne samo to, nego i šta je to dobar roditelj? Šta nam je to dobar partner? To su, znate, već one naše omiljene teme. A posebno mi je zadovoljstvo što će mi danas u tome sagovornik biti Milica Stevanović, coach i terapeut. Milice, dobrodošla na Hype. Bravo, ćao Snežana. Drago mi je što si sa mnom tu, sada i ovde. Hvala što si me pozvala. Tim pre što je zapravo tvoja specijalnost, ako mogu tako da kažem, tvojih edukacija i tvojih sesija, promena. Ali isto tako, osim neke promene koja nam svima teško pada, i ta promena naše životne priče. I pre nego što ti postavim pitanje, hoću da se pozovem na jednu fenomenalnu krilaticu koju sam ja naučila na Akademiji Coaching Professional i na NLP-u, a to je: nikad nije kasno za srećno detinjstvo. Ti ćeš danas da nam kažeš kako da se mi vratimo i da promenimo tu sliku koju smo negde zabeležili. Baš je lepa tema i baš me raduje što ćemo da pričamo o tome, jer je toliko važna i negde bilo koja promjena koju želimo da napravimo u životu, moramo da otkrijemo šta je to u što verujemo i kako se osjećamo. A to u što verujemo i kako se osjećamo je upravo u tom detetu u nama. I zato to zahteva taj toliki rad na tom čuvenom unutrašnjem detetu, šta je to, kako. I zapravo ja uvek kažem, svako od nas ima neku svoju priču, ima neko detinjstvo, ima neka iskustva, ali danas ovde u ovom trenutku je na nama šta mi možemo sa time da uradimo i kako možemo da promenimo tu priču. Da. Pa kaži mi, molim te, kako da se otrgnemo od te prošle priče? Šta je to što mi možemo da uradimo da se ne osjećamo danas loše, frustrirano, traumatizovano zato što nas je nekad neko izneverio, ostavio, odbacio, zato što smo promašili u nekom pokušaju, zato što nam je propao neki posao ili smo imali realno veliki gubitak, smrt bliske osobe. Tebi se desilo od svega po nešto i reći ćeš nam posle kako si to i sama pobedila. Kako da se istrgnemo iz prošlosti? Na šta je tu onako, sada kada to pitaš, možda neko ko sluša kaže: pa kako ja mogu da oprostim sve ono što mi se desilo, kako mogu da zaboravim? Znaš, prvo, normalno je da se javi ta ljutnja i taj bes, ali jedini način da to menjamo je da, ja uvek kažem, moramo da vidimo šta mi možemo i šta je do nas da krenemo da radimo na sebi i da to menjamo. Šta to znači? To znači da za početak, ako pričamo o roditeljima, jer svi smo mi negde povređeni na neki način u detinjstvu od strane roditelja, uvek je dobro za početak da shvatimo da smo svi žrtve žrtava. I da su naši roditelji u svakom trenutku radili najbolje što su znali i umeli. I svaka ta osoba koja nas u krajnjem slučaju nekada povredila u životu je radila najbolje što je znala i umela. I da nekako iz tog osjećaja idemo, jer ti kada kreneš da radiš na sebi, kada kreneš da preuzimaš odgovornost za svoje osjećaje, za svoje odnose, za svoje postupke,
tebi je nekako toliko lakše kasnije da razumeš i da je odgovornost za tuđe emocije ili za tuđe postupke takođe njegovo, nije tvoje. Mm-hmm. To je ono sada što ćemo da dotaknemo da. Temu krivice, odnosno mm-hmm. temu odgovornosti. Da li sam ja odgovorna ako se ti osjećaš loše, na primjer? Da. Da, odnosno nije stvar u tome šta si ti uradio i šta si rekao, nego kako sam ja to shvatio i doživeo i preradio. Yes. Što ne znači da drugi obavezno nisu krivi. Bravo, to sam mnogo htjela puta kažem. Oni objektivno jesu krivi, mi objektivno smo traumatizovani ili povređeni. Međutim, na nama je da se iz toga iščupamo, bez obzira na sve druge. Kako? Pa ima, znaš, ono kao bol je neizbešna, ali je patnja opciona. To je upravo ono, neko te povredio, ok, zabolelo te, ali koliko ćeš ti dugo da ostaneš u tome, u toj situaciji, u tom iskustvu, to je već do tebe. A mi volimo da se upetljamo, volimo da krenemo da pričamo, eto, on mi uradio, on mi je povredio, ja sam se toliko davala, meni to nikad nije bilo vraćeno. I onda to nekako bukvalno postane naš život i naša priča. I mi se upetljamo u tome i vrtimo jedno te isto i kako, u nedogled. Kako u stvari da, koje pitanje treba sebi da postavimo da bi to prestalo? Da bi taj doživljaj. Mm-hmm. Neki put to uopšte nije objektivno. Možda sa strane nekog drugog to možda tako i ne izgleda. Kao što i trauma nije trauma događaj koji se desio, nego naš doživljaj tog događaja. I nije za svakoga neka stvar traumatična. Mislim, za nekog jeste, za nekog nije. Za nekog je manje, za nekog više. Pa uvijek je prvo dobro da osvestimo o kojoj to priče pričamo. U kojoj smo ulozi. Jesmo ulozi žrtve, jesmo ulozi da nismo dovoljno dobri, jesmo ulozi da stalno neka nepravda, stalno ni neko nama nešto uradi, jer smo u osjećaju da se dajemo preko svih granica, da smo potpuno zanemarili sebe. Onda je uvijek dobro da idemo na ona pitanja, a to je koje smo poruke kao deca slušali od svojih roditelja, pre svega, ili od ljudi s kojima smo odrastali, kako smo se osjećali. Pa, na primjer, htjela sam tebe da pitam, da, vratit ćemo se objektivno, ali evo ti imaš lično iskustvo, to si opisala i u opisu svog, da kažem, sajta, a to je da su stalno na tebe svaljivali krivicu. I možda je to da mnogi od nas su se negdje osjetili krivi, jer kažu psiholozi da zapravo deca uvek sebe krive kad su mala za sve što se dešava u porodici, iako deca zapravo stvarno nisu kriva. Pa, to je kada sam se ja rodila, ja volim da kažem, dve emotivno hendikepirane osobe su dobile dete i iz nekih svojih rana su išli. I ja kada sam se rodila, nekako kao da sam pokvarila njihov odnos. To je tako izgledalo, pre svega u očima moje mame. Nikada to nije rečeno, ti si pokvarila, ali je tu bilo indirektnih poruka, eto, sad se on dere na mene zbog tebe, ili ako se bude tu nekog fizičkog nasilja. Opet ja nekako ispadnem kriva. Mama je bila nesrećna, nezadovoljna, stalno ljuta. Ja kao dete samo sam htjela da, naravno, kao i svako dete, mama bude srećna, bude zadovoljna. I onda taj nekako osjećaj da ja ne valjam, da sam ja kriva što je ona nesrećna i ljuta. I onda ja stalno ulazim, na primjer, ako bi se ona i tata svađali, ja se sećam da sam kao dete stalno govorila, ali ja nisam kriva, stalno sam plakala. I kasnije, to volim da pričam, kad sam ušla u partnerski odnos i u brak, kad god bi muž nešto rekao, ja bih krenula, ali ja nisam kriva. Ja ni, on kaže, ali niko nije rekao da si ti kriva. A ja, veruj mi, da mi neko rekao, sad ću onu ruku da ti odsečem, ja bih rekla, garantujem da je rekao da sam kriva. Koliko mi zapravo idemo, koliko mi kreiramo tu stvarnost. Da. U stvari, problem je u tome što mi dok ne postanemo svesni da stalno tu priču, da se stalno branimo, mnogi od nas imaju, ja sam isto imala tu zamku, gdje zapravo ja i okrivim drugu stranu da me stalno za nešto optužuje. A druga strana me uopšte ne optužuje, nego ja postupam iz osjećaja krivice u koju sam bila sistematski uterivana kao mlađa, kao dete. Ali opet, ni moji roditelji nisu imali nameru da mi pošalju poruku da sam ja nešto kriva. Ali šta je to sve što mi roditelji radimo
u odnosu sa svojom decom što kažemo, što u deci može da izazove osjećaj, odnosno što ne kažemo i nepostupanje i kada ne pohvalimo i kada ne uvažimo možda neki njihov uspeh ili kada smo stalno nezadovoljni. Hajde da mi malo to detaljnije opišeš pa da znamo ako negde grešimo mi sad sa svojom decom, da ne ponavljamo te pogrešne obrasce. Prvo, sigurno grešimo i sigurno ćemo da grešimo. I ovo sada što se dešava u poslednje vreme, svaki put kada pričam sa klijentkinjom i kada radimo na ovome, prva stvar koja im padne na pamet i koji kažu, jao majko mila, šta sam ja uradila svoje deci. Da. I to je neminovno. Mislim, nemoguće je da im mi poslužimo 100% život, da im sve bude sjajno i fantastično. U krajnjem slučaju, čime će oni da se bave do kraja svog života. Ono što je negde najbolje za nas kao roditelje je da što više radimo i osvestimo te svoje neke emocije, ta neka svoje uverenja da bismo mi bili što stabilniji u roditeljstvu. Mm-hmm. Šta to znači? Ja kada sam rodila prvo dete je podiglo sav moj mulj i sav moj mrak. U kom smislu? Ako ne bih bila dobra kao mama, na primjer ona plače ili ja sam nešto uradila ili sam bila besna, nervozna, nešto se desilo, ja bih odmah upala u osjećaj krivice i da sam ja loša, nisam dovoljno dobra, pogledaj kakva sam, grozna sam kao mama. Da. A u tom trenutku ne možeš, nemaš kapacitet za bolje, pa za više. Pa naravno, jer je to moj duboki osjećaj. To nema veze sa njom. Ti si već kriva, tako je. Ti si pojačano kriva. Ja sam imala isti taj osjećaj. Verujem da mnoge porodilje, odnosno majke čije su deca jako mala, kojima se to dogodilo, iskustvo koje nisu imale, da se upravo tako osjećaju. Nedovoljno dobre. Tako da je. Stalno nešto. I ja se sećam, onda ovi kao iz najbolje namere i sada i u ovoj toga ima i po društvenim, moraš da postaviš granicu, moraš da prepoznaš koju crnu granicu. Ja sam toliko polupana da ja kada bih znala gde mi je granica, ja je ne bih prešla, je li tako? Mm-hmm. Ja ne mogu da prepoznam svoju granicu zato što ja mislim da treba da dam još malo. Mm-hmm. Još malo, još, jer nije dovoljno. Moram mm-hmm. još malo. I dokle god mi ne krenemo da radimo na toj vrednosti i na tom ono dovoljno sam dobra, mi ćemo stalno da se pecamo mm-hmm. u odnosu sa decom, u nekim drugim odnosima, u partnerskim odnosima, na poslu, u čemu god hoćeš. Mm-hmm. I tu idemo u nedogled i stalno nam izostaje taj osjećaj zadovoljstva. A da li smo mi dovoljno dobri kada znamo da činimo najbolje što možemo? Da li je to moment u kome možemo da kažemo pa dovoljno sam dobar, bolje od ovoga ne mogu, ne umem? Pa u principu mi u svakom trenutku radimo najbolje što znamo i umemo. Tako, mi da možemo bolje, mi bismo. Da, ali ima i onih koji su nesavesni pa više gledaju. Kad smo u odnosu sa decom, kad je to u pitanju, ti imaš nesavesnih roditelja koji gledaju kako će da se izvuku od porodičnih obaveza. Da, ali oni nemaju kapacitet za više. Mm. Razumeš? Oni opet idu iz svojih rana, opet idu iz svojih osjećaja. Ne. Da. Oni idu u to da zaštite sebe, jer se u njima probudilo ono unutrašnje dete i onda se oni osjećaju ugroženi sobstvenim detetom, je li tako? Upravo to. Da to izanaliziramo podsvesno psihološki. Upravo to. To je ono kada ja stalno sam u osjećaju da ne zadovoljavam svoje potrebe jer mi nisu bile zadovoljavane. Da. I ja sam stalno koliko god davao, ja sam opet osjećao da nije dosta. Mm-hmm. I onda me još sad kao moram da zadovoljavam dečije, ono, potrebe svog deteta. Ja ni svoje nisam podmirio i stalno sam u tom osjećaju, na primjer. A naročito što ti kad dobiješ bebu, evo krenuli smo odmah od tog odnosa sa roditeljima, ali ima puno stvari o kojima ćemo da pričamo. Dakle, ti kada dobiješ bebu, malo dete, ti u stvari i nemaš vremena, ti moraš da zadovoljavaš njegove potrebe. I treba ti jedan stepen zrelosti da shvatiš da moraš neke svoje potrebe i da odložiš, ali da je to također okej i da će to da prođe. I još jedna važna stvar, ti sve vreme preispituješ kako su se tvoji prema tebi odnosili i tebi se odjednom pojavljuje toliko osjećaja kritičnosti prema svojim roditeljima. Pa eto, vidiš, a mi danas znamo mnogo više
o potrebama dece, o psihologiji i dece i odraslih, nego što se tad znalo. Tad se o tome nije ni pričalo. Drugo, kad samo vidiš one knjige o roditeljstvu, koliko je toga prevaziđeno. Znači, ti onda imaš odjednom i revolt i bunt prema tome šta su pogrešili tvoji roditelji. Tom prilikom nemaš u glavi da su oni radili najbolje što su mogli. Pa čak i ako to imaš u glavi, tebi se javlja bunt, da, ali zašto nisu znali više? Mm-hmm. Jel' tako? Pa ja sam o tome pričala. Taj trenutak kad sam ja dobila svoju prvu ćerku, podigao se sav bes koji je mogu da se podigne u smislu kako je moja mama mogla da mi radi sve ono što mi je radila. Mm-hmm. Jer poglede kao koliko ja volim ovo svoje dete, ne razumevajući da, što ti kažeš, u tom trenutku je ona radila najbolje što je znala i umela, nego ja sam već ranjiva. Znači, to malo dete je probudilo moje dete, mm-hmm. onu malu Milicu. Mm-hmm. Plače ona, plačem ja otprilike. Da, da. I tu je i taj bes i to je stvarno, ja kažem da je to taj trenutak kada sam ja krenula da radim na sebi, jer posle godinu dana ja sam postala ista moja mama. Da, upravo ono što nisi žalila. Upravo ono što sam rekla da nikada neću. Bila sam isfrustrirana, besna, nezadovoljna. Stalno sam bila u osjećaju da, znaš, ono, koliko god da dajem, ništa nije dovoljno. Ja se trudim, ali ništa. Besna mm-hmm. sam, tužna, svađam se sa mužem. Da. Znači, ono, začarani krug. Ušla si u onu istu zamku u koju je ušla tvoja majka da je se pokvario odnos sa partnerom upravo kad je došlo dete. Upravo to. E, ali sada mi kao zrele žene sa iskustvom, ti si rodila i drugo dete, kasnije pitaću te o tome. Dakle, mi znamo da u jednom momentu kada dođe beba, dinamika partnerskog odnosa se skroz promeni. I ljudi na to obično nisu spremni. I onda, u zavisnosti od toga kakav je ovaj drugi, kako sad otac reaguje na njegove ugrožene potrebe kad je došla prinova, iako je svesnom odlukom sa radošću želeo da produži vrstu. Realno, svi smo ušli optimistični. Da, jer mislim, odnos se na neki način, makar povremeno, kvari pod znacima navoda, odnosno on se privremeno promeni. Da. I sad, hajde daj nam stručno uputstvo kako on zapravo u početku izgleda i kako može da se popravi, da bude dobar. Stvarno, mislim da koliko god se mi pripremali na to i koliko god sada i čitali i pričali o tome, ti iskustveno je potpuno drugačije. Znaš i sama, što ti mm-hmm. kažeš, ušli smo ono u tu ideju puni ljubavi, pune sreće, jao kao ono beba, divno i to, ali bre, brate, ona ne spava. Mislim, i ti ne spavaš, mm-hmm. i nervozni ste, i besni ste, i to je stvarno jako teško. Jer to samo nespavanje i taj ritam da beba to sisa na 3-4 sata, jer tebi ne može nervni sistem da funkcioniše normalno. On je stalno isprovociran. Upravo to. A sada, plus hormoni od dojenja. Pa sve. Ja sam dojila dete, ti hormoni, raspad sistema u glavi. Pa i ono dok se nismo usaglasile, dok oni bolovi, ono, pa to je stvarno, stvarno je teško. Onda dete, mislim, ima grčeve, pa mu rastu zubići, pa dete ima tegobe. Yes. Pa kada dete ima tegobe, one se projektuju na tebe gde ti saosećaš sa detetom, onda postaješ još više uzrujana za to dete. Onda to dete se još dodatno uzrujava od uzrujane majke i to je nešto što je normalno. I to je onaj osjećaj bespomoćnosti. Se sećaš, ona plače, Aleksandar i ja stojimo i kažemo kad bi nam bar rekla. Da. Jer mi više ne znamo, sati su prošli i mi ne znamo više šta da radimo. Tako da mislim da sada ovo što si me pitala, ja bih rekla nekoliko stvari. Ja sam, na primjer, obično žene kažu nisam naišla na podršku supruga, pa mi je zato bilo teško. Ja sam imala ogromnu podršku supruga i bilo mi je teško. Mm-hmm. Znači, nije taj deo. Spomenula sam, znači, ono, ta nispavanost, ta nervoza, to nezadovoljstvo, taj osjećaj nedovoljnosti da nisam dovoljno dobra. A sa druge strane, ono, tada još i nije bilo onih društvenih mreža, jel tako, pre 15 godina nije, bio je Facebook nešto malo. I onda kada mi se druga ćerka rodila, tad je već bio Instagram i to, gde se prikazuju nerealne slike mm-hmm. tog majčinstva. Ona je došla, ja se sećam, jedna poznata osoba kod nas, ja sam čuvala Andreju i onako, znaš, ono, masna kosa. Tvoja mlađa ćerka ima 9 godina, sada starija 15.
2015. Da, znači to je bila 2015-16. Godina i onako ja umorna i iscrpljena i sve, trenerka. A ona, ma da, mislim, naš, jedan realan život kako stvarno jeste. I onda je jedna ta poznata ličnost u krem nečemu obučena, isfenirana, full šminka. Ona postavlja post i kaže, ja nikada ne kupujem kupovne kašice, ja uvek spremam sveže, pasirano, i ona to pasira, jel te tako? I to je takav jedan pad bio za me, jer ja gledam sebe, ono, poluflekavu, čupavu, deca, znaš, kuća. I onda je to baš bilo ono kao dajte, mislim, ajmo ljudi malo. Da, da, ali ti si osvešćeni pojedinac, za tebi je to i struka. I tako sam se osjetila, zamisli. I tako si, a kako se tek osjeća neko ko misli, pa vidi kako sam ja, jadna ja, koja ništa od toga ne mogu da postignem, a vidiš kako to treba da bude u stvari ovako. Jedna glamurozna porodilja koja pored toga ima visok libido i vremena za svog partnera. Naravno, se ne svađaju. Naravno, naravno. Ne samo to, ja sam sve može. Znači, ono, one ne kupuju igračke, one stalno prave igračke, pobogu. Znači, ono, ti odeš kao u radnju, kupiš nešto i kao i slažemo nešto, ali sad više nije dovoljno ni to što sam ja na podu i usmerena sam na nju, igram se, nego nisam napravila igračku. Znaš, trebala sam i da je napravim. Znači, postavljanje nemoguće visokih očekivanja, uzora i ciljeva i jedna nesvesnost da to nije stvaran život. Ne, e, da dve žene još stoje iza nje, izvini. Pa dobro, pa znaš što, ja da ti kažem, čak i kada imaš pomoć u kući, isto je teško, mnogo je teško svakoj porodilji, ali ja uvek apelujem na to da nekako nađete sebi podršku za dok je beba zaista mala i dok ne spavate, da neko drugi ipak obavlja kućne poslove, jer je to... Ko može, tako ja nisam imala pomoć i finansijski nisam mogla u tom trenutku. Roditelje nemam, moji svekar i svekrva ne žive ovde. Znaš, nemam nikog. Da, jasno, jasno. Ko može, dragoceno je. Ko ne može, treba da se dogovori sa partnerom da onda to podele. Ali da spusti malo te kriterijume i da ne gleda Instagram kako ona sve može. Da. Jer ona ima i ovu što kuva i što čisti i dve dadilje, znaš, za otprilike jedno dete. Da, da. Pa ili možda laže. Možda i nema sve to, ali zna se da na Instagramu smo svi razdragani. Da, to mi nije ni palo na pamet, ali jesu, pravi se skroz. Ali ja kad vidim ljude koliko su razdragani, meni to nije realno. Mislim, ko je realno onoliko razdragan? Znaš, nije, mislim, dobro ili uzima segmente svog dana, ali znaš, ja poznajem isto tako osobe koje su zapravo krajnje neurotične. Nisu ni neurotizovane. Neurotizovanost to nije neurotične. Ali na Instagramu. Pa to je jedna divna osoba. Ali hajde, eto, da ukažemo. Znači, ono, skoro sam objavila neki strani post kao Instagram nije isti, nije stvaran život. Da. Kao. Da. Neki put jeste. Ima i stvarnih, realnih stvari. Ima i normalnih ljudi koji pokazuju svoja loša stanja. Ima i dobrih uputstava. Ima i stvari iz ličnog razvoja, iz psihologije. Ima fenomenalnih stvari na Instagramu, samo ako ih pravilno izaberete. E, da se vratimo na muškarce i na dolazak bebe i na to kako to na njihov um, na njihovu dušu i na njihovo unutrašnje dete reaguje. Jer to je veliki izazov za partnere zato što svako od njih ima i svoju priču, ima i svoje traume iz detinjstva i osjećaj odbačenosti ili osjećaj ili voljenosti. Ima i one takozvane dece svetlosti kojima je sve bilo super, koji su bili dobili tačno to što treba da se dobije. Ljubav, podršku, viđeni, prihvaćeni, tapšani po ramenu, nema pojma šta sve. Pa da, imamo sada tih, mislim, ima različitih vrsta, što ti kažeš, odrastanja od onih čije potrebe nisu zadovoljene, pa onda je dete koje dolazi i zadovoljavaju se samo njegove potrebe. Tata je tu ono blago histeričan otprilike, a mene da voliš? Da. Potpuno nesvestan, naravno, kad bi mu rekao, on bi rekao ne, nikako, znaš, ti si mene zanemarila i tako to se osjeća nevoljeno, odbačeno. Moj suprug nema takvo, on je imao
koliko toliko funkcionalno detinjstvo. On čak ima toliko ljubavi, podrške i svega da on ima, malo mu je ugrožena autonomija, znaš. Tako da se on bolje nosi, više nekako, više će da ustukne i da kaže nemoj da se brineš o meni, nego ću ja o tebi, znaš. To je onako što je dobro za neke stvari, naravno, za neke pak je izazovno. Da. Ali moram da samo napravim digresiju jer sam čitala čitala sam u onoj knjizi Svako je sposoban za vezu. Od iste autorke koja je napisala Dete u tebi mora da pronađe svoj sadržaj. Zavičaj, čumeni sadržaj. Nego sad prisjećam se kako se beše zove autorka. Stefani Štal. Stefani Štal, da, poznata coach i terapeut. To su bestselleri i znači u toj knjizi ona upravo... I važno je isto tako da znamo kakvi smo mi, šta je nama potrebno, ali da znamo i kakav je naš partner i šta je njemu potrebno. I postoje ljudi koji imaju veću izraženost za autonomijom, a postojimo i mi koji imamo veću izraženost za vezivanjem. I vi, ako imate partnera koji ima veću izraženost za autonomijom i vi to znate, vi onda nećete misliti da on vas ne voli zato što... se malo povuče kad je previše blisko. A naročito je dobro da to znate kada dođe prinova i kad vi želite da date svoj maksimum tom detetu i želite da ispoštujete partnera, ali vaš fizički, emocionalni i psihološki kapacitet ne postoji za sve to. Ali hoću da kažem, bit će bolje. Znači, nemojte da se vežete za to, sad sam ja loša. Ne, nego je teško, naročito prva tri meseca je jako teško. Kasnije postaje lakše sa bebom. E sad, dakle, da se vratimo na muškarci, kako on onda treba da razmišlja kada se to sve desi i kada žena upadne u tu, kad se kod nje probudi to unutrašnje dete, da je nedovoljna, da sama za sebe misli da nije dovoljno dobra. Šta je u stvari ta neka pravilna podrška oca, odnosno muža? Pa mislim, malo ono, pričat ćemo da je naravno da je tu za nju, da je podrži, da nekako da je i pomogne i da je kaže da je sve okej, da je dovoljno dobro i to, ali i ti ja znamo da taj osjećaj je unutar nas i mogu da nam pričaju šta god hoće i mogu da rade šta god hoće, ali dok se mi ne poslužimo unutar sebe, jako je teško. I mislim da svako ko ulazi u roditeljstvo treba da zna jednu stvar. Mnogo je teško u početku i moraš da pretumbaš prioritete. I da neke stvari prosto u tom trenutku svog perioda života staviš na čekanje. Ako ne možeš da postigneš. I mislim da mi bukvalno u taj život koji imamo, mi ubacujemo dete koje je obaveza za tri dana u jedan dan. I onda hoćemo da samo još i dodamo dete. I onda tu pucamo. Jeste, to je velika zabluda. I to je, znači, ne postoji dete, pa onda sve ostalo. Ako ne možeš da vežbaš, vežbat ćeš majku mu za 6 mjeseci, godinu dana. Neće nigde da pobegne teretana ako ti trenutno nisi u mogućnosti da vežbaš. Ali naša potreba da budemo prihvaćene od strane partnera i da mu i dalje budemo fizički atraktivne, kod žena to stvara dodatnu krivicu. Jer ona niti ima snage, niti ima volje. Pa nisam baš. Znaš, mnogo nam je lepo da mi uvek svalimo na partnera, ali nekako ako si ti okej sa tim, ja stvarno verujem da će on biti okej. Ako je on tu sa tobom samo zato što ti si fenomenalna sada, a onda 3 mjeseca ili godinu dana nećeš da budeš zgodna, da li je to stvarno muškarac kojim ti treba da budeš? Ma da, ali tebi je stalo da ostaneš sa tim muškarcem. Sada ja se stavljam u ulogu žena koja tako razmišlja. Ne, ali imaš malu bebu. Ne možeš, gde ćeš, ne radiš. Dobro, što sad treba da idem da vežbam da bi njemu bila zgodna i lepa? Ne treba, ali zato te pitam kako onda žena da se izbori sa tim osjećajem da mora da bude savršena u svakom segmentu. Ne mora. Ali opet ti nije deo. To nije moj stav, nego tako mnoge žene razmišljaju. Ne, razumem te. Znam da nije tvoj stav. Nego opet ti kažem, to je tvoj deo. Opet idemo na onu temu nedovoljnosti. Znaš, ti nisi okej sa tim da prihvatiš svoje telo. I to je istina. Tako je. E sad, idemo na ono kako to prevazići. Da, primetimo šta nam se dešava. Kako si ti, na primjer, to pobedila i kako savjetuješ, ne savjetuješ, ti si coach, ali kako svojim klijentima, kako ih navedeš da se promene, da pobegnu od tog osjećaja nedovoljnosti i krivice?
Pa ovo što sam ti spomenula na početku razgovora, radimo poruke iz detinjstva, iskustva, šta je to što mi verujemo, kako smo se osjećali kao mali, koje emocije su unutar nas, koje zaštitne strategije smo razvili zbog tog osjećaja. Naprimjer, mama je bila onako dominantna, tražila je od mene savršene rezultate, bila je nezadovoljna i nesrećena kada ja nisam, na primjer, najbolje. I šta ja radim? Ja se prilagođavam svemu tome, najbolja sam, divna sam i onda je moja mama srećna. Znači, ulazim u uverenje, na primjer, ja sam odgovorna za tuđe emocije i stanja i onda to se preliva na sve naše odnose. I na poslu, i u prijateljstvu, i u partnerstvu. I mi vremenom gubimo se. A da bismo to postigli, koja nam je zaštitna strategija? Pa potiskujem svoje potrebe i emocije. Jer je to jedini način da bih ja zadovoljavala samo tvoje, ja svoje moram da potisnem. I onda se to potiskuje, na primjer, ljutnja, bes, pa onda nekad kad pukneš, to tako bude dramatično da ti kažeš, joj, naš, bolje da ne pokazujem, jer baš ono, baš ishisterišem kad to uradim. To je, ja volim da to uporedim, kao onu loptu kad guraš pod vodu. Znaš, ono guraš, pa kad je pustiš, ona ode, ono kao, tako i sa tim besom i ljutnjom. I eto, na primjer, sad sam navela kao jedan primjer to. Da, kakve smo još možda pogrešne poruke dobijali, odnosno mi smo ih pogrešno protumačili neki put? Šta je još to što su nam govorili, a što se kasnije na nas loše? Znaš šta, može i da ne bude da su nam govorili. Može da bude situacija, na primjer, ja se sećam, jedna mi je klijentkinja pričala da imala je problem sa snimanjem za društvene mreže, a htjela je da se bavi nekim poslom koji je to od nje zahtevao. I onda je imala neku situaciju da je tata stalno dolazio po nju u vrtić i jednom je došla mama. I onda je mama prokomentarisala neko njeno plesanje i igranje u dvorištu. Da je kao, jo, kao, svi igraju ovako, a ti onako. Mislim, žena onako bez veze nešto rekla. Ali je ta duboka, prvo samim tim što je mama došla prvi put po nju, a onda je ona nekako razočarala mamu. Znaš, nije uradila to dobro. I iz tog osjećaja ona stalno ima taj strah da ispašće glupo šta god da snimi i uradi. Eto, na primjer, neka poruka, njena mama to uopšte nije ni rekla. Ona nije to mislila. Ona tu žena uopšte nije mislila. Je uopšte imala utisak da će to... Upravo to. Iskompleksira dete. Upravo to. Ili, na primjer, imamo pak drugu situaciju gdje nemamo roditelje, ali imamo, bili smo gojazni kao mali mnogo i onda nas je društvo odbacivalo. I onda taj strah od odbačenosti. Ja sam, na primjer, puno pričala zbog alkoholizma mog tate koji vraća se pijan u kući, mi smo deca ispred zgrade, igramo se i on ide onako, tetura se i onda oni mene ismevaju, prave neke šale i eto ti ga stid. Da. I ti posle taj stid zapravo ti zaboraviš odakle je to došlo i da je taj uzrok prestao, ali ti ga onda projektuješ na druge životne situacije, jel? Pa to je, ja volim da kažem, znaš ono, ja krenem da se snimam kada sam radila, kada sam započinjala svoj posao i onda krenem i samo me preplavi me osjećaj tog, kao, samo molim te nemoj to da radiš. Molim te nemoj da me postidiš. Jer mi smo, znaš, unutar mene i ona Milica i od 5 godina, i od 15 godina, i od 25 godina. Ja nisam nestala. To je sve deo mene. Sva moje iskustva, sve moje emocije, sve ono o čemu sam mislila, razmišljala, verovala, je deo mene. I onda ja samo sam počela da radim na to kada prepoznam taj osjećaj, da prigrlim tu malu Milicu u smislu, ok, razumijem te, znamo dakle ide, ali sad smo velike devojke. Znaš, sad sam velika devojka i ajmo sada da pričamo novu priču. Da, da, da. Dobro, znači važno je da osvestimo koji je to trenutak ili koji su to, ima ih sigurno više, trenuci kada smo se mi vezali za neku pogrešnu sliku o sebi i nastavili sebi da pričamo neku priču. Zanimljivo, ti se upravo baviš, imaš program koji se zove kako da promenimo svoju priču. Da, promeni svoju priču. E sad, koje su to još priče koje mi sebi pričamo i kako bi nam predložila da ih promenimo?
Pa, ajmo, hoćemo, mnogo ljudi imaju mnogo veliku temu sa granicama, na primjer, to je onako baš omiljeno nešto. I to je upravo kada mi kao deca, evo ti primjer, imamo roditelje koji su potpuno funkcionalni kao porodica, za razliku od mene, na primjer, moje prilično disfunkcionalna porodica bila. Misliš na mamu i tatu? Da. I znači, ovo su roditelji koji su onako, ok, tata radi, mama je u kući, ali tata je dominantan i nekako dete prepoznaje koliko je mama potčinjena u tom odnosu i koliko je nekako nije srećna i zadovoljna. Znači, ona kao dete to registruje i primećuje. Šta ona radi? Ona počinje da radi sve samo da učini mamu srećnom, ali doslovno sve. Znači, ona je najbolji đak, ona ide na glumu, na ples, svira instrument. Znači, ona stalno radi sve da mami izmami osmeh na licu. Jer ona u stvari pogrešno zaključila da je ona odgovorna za maminu sreću. Upravo to. Ili da je ona možda kriva što mama nije srećna. Ovo je baš onako, baš slika, nije ona kriva, nego je baš onako želim da te usrećim. Želim da te usrećim jer vidim da nisi srećna. Pritom ona žena apsolutno nijednog trenutka ne komunicira sa njom ja sam nesrećna, nego ona, to je ono što ja uvek kažem, priča jedno, ali živi drugo i deda to uvek oseti. I onda je ona... To je ta neverbalna komunikacija, jeste, ti vidiš. Koja je ključna, koja je najvažnija, koju mi kao roditelji zaboravljamo. I šta se dešava? Ona čak i da je govorila, ja sam presrećna, a ona je vidi tužnu, frustriranu, besnu, ljutu, nezadovoljnu, a ona kao presrećna. Pa jeste, evo pogled, imam novu tašnu, ja sam presrećna u stvari duboko u sebi. Znaš, ali te uhvati onaj pogled kada ti spustiš glavu. Jer meni uvek kada klijentkinje pričaju, oni mi pričaju o pogledu. One ne pričaju šta je nju i mama rekla. One pričaju kako je mama izgledala, kako se ponašala, kakav joj je pogled bio. I da se vratimo onda na tu devojčicu koja sve čini. I ona radi sve. I šta to znači? Ona je divna i u komšiluku i u školu. Ona je najbolja, ona je savršena. Ali ona jednostavno, da bi sve to bila, ona je potisnula sve svoje potrebe, sve svoje emocije. I ona nema granicu. Ona ne zna kako granice izgleda. Da, da, da. Naprimer. I onda kasnije u životu vrlo lako može da naiđe na nekog manipulatora, psihopatu, narcisa, tlačitelja, jer takve osobe su podložne i onda će još gore biti. Jer i dalje će pokušavati da udovolji, ali takvoj osobi nikad nisi dovoljno dobar. A ova osoba s druge strane to ne zna. Ona misli da je do nje. Jeste. Vrlo kompleksno, mislim, ljudska duša je tako složena, ali može na njoj da se radi i ima slojeva koje kad otpakujete, znate koliko ste srećni. Pa evo ja, ono, pola ovoga što smo pričali sam ja isto doživjela. Niko nije nešto loše hteo. Neko prosto, mislim, svako se formirao na neki način. Svako izgradio svoje odbrambene strategije. Svoje strategije prilagođavanja, možda bolje reći. Jeste. Jer mi se prilagođavamo da bi bili voljeni, prihvaćeni. Da, jer si težimo ka istom. Da bi pripadali. Zato i Stefani Štal kaže dete da mora da pronađe svoj zavičaj, odnosno ono gde želi da pripada i gde se osjeća sigurno. Izuzetno moćna knjiga gde ćete vi da prepoznate koje ste vi dete i šta ste vi to možda pogrešno povezali. E sad, da se vratimo malo toj tvoj, dakle, priča, na priču. Eto, jednu priču smo ispričali. To je ta devojčica koja je pokušala da usreći svoju mamu i kako ona u jednom momentu prepoznaje i počinje da postavlja granice. Ova knjiga je, na primjer, fantastična u teoriji, ali mora, mislim, ja uvek svima preporučim da odrade sa nekim i malo tih vođenih vežbi, nekako mnogo znači taj razgovor sa nekim. Tako je, ta knjiga inače ima i onaj praktični priručnik. Jeste, jeste. Ali teško je sam sa sobom raditi, niti mi im dovoljno znamo, niti... Ja i preporučim klijentima, ali, na primjer, jako mali broj njih uspe da odradi vežbu onako kako treba. Pa ne znam, pa jer smo mnogo u umu. Ovdje pričamo o podsvesti. To malo dete u nama je naša podsvest. I ništa onda ta klijentkinja dođe i kaže, ja ne znam, ja ne umem da kažem ne. Ja idem, svuda idem i tamo gde mi se ide i gde mi se ne ide i onda mi tako krećemo da pričamo. I ona, na primjer, kaže, ali mene niko nije terao da ja idem.
idem tamo. Naprimjer, da idem na sve te aktivnosti, da budem najbolji đak i student generacije i šta već. I ali onda krenemo da polako odmotavamo tog klupku gde ona u stvari shvata da su to bile sve njene misli i njene, da je ona umislila da to tako treba. Da. I onda menjaš ta, mislim, ono što je Štefani Štal u knjizi kaže, promjena kreće od onog trenutka kada ti osvestiš nesvesno. Da, da, da. Kada ti razumeš zašto to radiš. Da. Da, da, da. Ti kada razumeš zašto to radiš, onda možeš da ga menjaš. Mi vrlo često postanemo perfekcionisti upravo zato što pokušavamo sve to da, da budemo dobri, najbolji, samo zato da bi nas roditelji videli i prihvatili. Mislim da je jedna velika tema i taj naš unutrašnji kritičar. Odnosno, to su te poruke koje mi sami sebi šaljemo. I vrlo često nismo ni svesni i vrlo često su te poruke krajnje netačne, jako stroge, izuzetno kritične, nešto što nam ni drugi ne kažu i nešto zbog čega bi se naljutili kad bi nam neko drugi rekao. Ispadne ti nešto, ti sebi kažeš glupačo, a da ti je neko sa strane rekao glupačo, ti bi prestalo da razgovaraš. E sad, šta su to? Hajde da malo navedemo neke primere tih unutrašnjih dijaloga koje treba da izbjegnemo. I kako uopšte da naučimo da kontrolišemo nesvesne misli? Ja sam negde, kada sam krenula da radim na sebi, bilo mi je jasno da sam ja kritična, bilo mi je jasno da ja ne prihvatam baš sebe i ne volim sebe onako kako bi trebalo. I kada sam ja radila sa svojim koučem, kaže ona meni, sada ćeš ti da radiš afirmaciju, ja volim i prihvatam sebe takvu kakva jesam. Ja kažem, Bože, kakva glupost, mislim, šta se ću ja, kao, bit će mi bolje. Ali ajde, obećala sam njoj, zato je dobro da radiš sa nekim i radim ja jedan dan, ja volim i prihvatam sebe takvu kakva jesam, ništa. Treći dan, ništa, ja i dalje mantram, niti volim sebe, niti bilo šta. Peti dan, što se dešava peti dan? Ja počinjem da registrujem kako ja razgovaram sa sobom. Da. Zašto? Zato što sam ja nekoliko dana slala nešto potpuno suprotno svom mozgu i to je ovo što kažem. Jo, mislim, gledaj ovo kako sam glupo stavila. Jo, koja sam ja ćurka za ovo. Jo, vidi na što ličim. Vidi, znači, to je samo gunđanje. Ja sam sela ovako i rekao sam, Gospode Bože, kako je uopšte mogu da volim i da prihvatim sebe sa ovakvim dijalogom u glavi. Koliko ja samo lovim greške. Ja sam toliko fokusirana na svoje greške da ja ništa dobro ne vidim. Ja se sećam da sam taj dan skuvala sve i stavila sam ono na sto da jedemo i rekla sam, jo, ali nemam supu. Ja sam rekao, sada stani. Pa mislim, zar ne možeš da kažeš bravo za ovo što si uradila? Da. Ne, nego ja nemam supu. Da, da, da. Bukvalno to, tražiš sebi mane, jeste, loviš greške. Jeste. Imaš fokus na negativno. Samo na negativno. Samo šta mi fali. Znaš, i onda ti moraš da vežbaš fokus na dobro. Moraš, kao što ti atrofiraju neki mišići, onda ti ideš i vežbaš one teretane i dižeš one tegove i patiš se i mučiš se, pa isto i za ovo treba. E sad, jedna od tih koučevskih tehnika to je da zapisuješ svaki dan šta si dobro uradio, zbog čega si ponosan na sebe, zbog čega si zahvalan. A ja sam čak jednom prilikom, pre nego što sam upisala NLP coaching, našla jedno dobro uputstvo da svako večer pred spavanje sa svojim detetom sedneš, mislim, pre nego što ga uspavljuješ, čitaš pričicu, da mu kažeš hajde da se setimo šta je sve danas bilo lepo, jer na taj način nekako vežbaš dete. Šta je, zbog čega si ti sve danas zahvalan na današnjem danu? I onda se dete seti, pa jeste, danas sam sa Milicom podelila jabuku. Ili ja, danas sam zaboravila da ponesem mužinu, ali eto, Matija je imao višnje, pa smo pojeli zajedno njegove višnje. Ili kažeš, danas sam super nacrtala ovo u vrtiću i pohvalila me nastavnica. Ili, što ja znam, nešto sasvim obično za dete. Kako je bila ukusna ona krofna što smo imali za užinu. Bio sunčan dan, šetali smo se. Znači, mislim, sve ono što mi podrazumevamo, mi zapravo podrazumevamo sve lepo. I, a ne treba da ga... Ja i dan danas
radim to. Ja svakog dana pišem kako sam danas volela i brinula o sebi i kako sam danas volela i brinula o ljudima koji su mi važni. Svakog dana ja to ljudi pišem. Svakog Božijeg dana. Da, baš zato da bi bila svesna toga. Pa da, zato što nisam ni ja, znaš, imam ja svoje muke i probleme na kojima ja samo intenzivno radim, pa mi je bolje. Inače, već 12 godina si u coachingu i healingu. Pa 15, da, kako je Magdalena. I da kažemo da si ovaj poluizihej najpre završila. Jeste, to je nešto što ja najviše volim, u što najviše ono verujem i ajde da kažem da je to ono što najviše volim da radim. Isceli svoj život ili kako beš? Heal your life, izleči svoj život. To je da, to je zapravo da svojim mislima i svojim uverenjima utičemo na svoj život, na svoje izbore i na svoje zdravlje. E sad, moramo da razbijemo jednu predrasudu o Louise Hay, a to je kao jeste sad afirmacije, sad ću ja sebi da govorim ti si lepa, pa ću da se svidim sebi. E sad, znaš, naravno da ne možeš da se svidiš sebi ako ne misliš za sebe da si lepa ili ako objektivno stvarno nisi lepa, mislim, nemam pojma, ili ako od sebe očekuješ da izgledaš drugačije. E kako zapravo, šta je zapravo suština učenja Louise Hay, kako da izlečimo svoj život? Suština je da upravo ovo, da otkrijemo to dete u sebi, da ga vidimo i da krenemo da mi budemo roditelj tom detetu kako ono nije želelo da ima, a nije imalo. Isto tako je jako važno osvestiti i svoje emocije, i bes, i ljutnje, izbaciti to iz sebe da bi mogli da idemo ka opraštanju. Opraštanje je jedan veliki deo te njene filozofije života i ja znam kada sam se ja susrela sa svime time, ja sam se malo iznervirala jer sam pomislila ja ne mogu da oprostim sve ono što su mi uradili moji roditelji, posebno moja mama, posebno u onom trenutku kad sam dobila dete i to me onako, znam koliko sam se ja ljutila i histerisala bukvalno na to i govorila da nema šansi, ali sam prvo radila ljutnju i izbacila sve to. Ja kažem, ljudi, pišite, mislim, pišite na koga ste sve ljuti, bacite, pocepajte, jer to negde, ta ljutnja, obično ljudi krenu sada da pišu zahvalnosti, to je, ja volim da uporedim kao sa baštom, krenu da sade cveća, nisu počupali korov, nisu sredili tu zemlju da bi sadili to cveće i onda to nekako ne pije vodu. Znaš, nema, mislim, pojede ga taj korov, pojede tvoja ljutnja, besi, šta već. Tako da ključno je bilo što je meni, na primjer, najviše pomoglo u tom trenutku što se tiče opraštanja, to je bilo da zamislite svoje roditelje kao malu decu. I onda sam ja se raspitala o odrastanju svojih roditelja i kada sam otkrila kako su oni odrastali, kako su živjeli, nekako je stvarno to bio taj moment, svi smo žrtava i meni je to otvorilo put ka opraštanju. Da, mi sada brinemo o tome da li dovoljno volimo svoju decu i preispitujemo koliko su nas voleli. Da, oni su nas voleli, ali nam to nisu govorili i nisu nam to pokazivali na način na koji mi danas pokazujemo. Ali pomisliš samo, pa ko je voleo moju baku koja je rođena 1914. Znaš, koliko njih niko nije voleo? Mislim, to... Mislim, to je toliko bilo fizičkog nasilja. Mislim, to su deca bilo nešto kao eto tako da radi, da poraste pa da pomaže u domaćinstvu, na njivi, kod stoke, zavisi, najveći broj ljudi su iz ruralne sredine. Zatim, moja majka se ne žali, ona smatra da je bila voljena i to sve, ali opet možeš samo da zamisliš nekog ko je rođen 1940. Kako su tada roditelji pokazivali ljubav, bilo je ono preživeti. Prehraniti se, imati krov nad glavom, sačuvati tu kravu koja hrani porodicu i možeš da zamisliš koliko su patili kad mora ta krava da se kasnije, mislim, evo ja ću se zaplakati, koliko je meni mojih predaka žao. Mislim, generalno. Mi često uopšte nismo svesni svih blagoslova koje nama ovo vreme donelo. Da, mi smo zaglavljeni, mnogo znamo, mnogo čujemo, mnogo se upoređujemo, mnogo želimo, mnogo očekujemo. Ali hajde da se setimo šta su sve nama blagoslovi sadašnjeg trenutka koje naši preci nisu imali. Nisu njim bilo ni u malom mozgu, nisu ni znali da to žele. Koje smo mi sve slobode dobili?
danas koje tada nisu imali ni muškarci, ni žene, niko. Počev od toga da imaš veš mašinu, imaš struju. Čovječe, svaki dan imaš svetlo. Ne moraš da legneš kad padne mrak. Znaš? Da, ali mi danas, naši izazovi danas su Instagram i TikTok. Da. I internet i naši izazovi su 38 haljina, 138 haljina koje ja ne znam ko bi oprao da nemamo mašinu. Tako da, znaš, mislim da svako od nas u svakom vremenu ima neke svoje izazove. Da. A mislim da naši izazovi trenutno u roditeljstvu je da smo poludeli od svega ovoga što se priča da. I da ćemo stalno nešto da pogrešimo i nešto da uradimo i da će to mnogo povrediti naše dete. I onda smo mi otišli u jednu potpuno drugu krajnost gde je svakome njegovo dete, mislim, ti si najbolja, ti si najdivnija. Znaš, ni to nije dobro i mislim da im pakujemo također neke vrlo teške osjećaje na koje ja, na primjer, ja sam učila da svom detetu kažem ne. Da. Drugim rečima, mi možda sada i u ovom današnjem trenutku i suviše povlađujemo. Neki od nas povlađujemo svoje djece. Da, mislim da zato što, znaš, pričali smo malo pre o tome koliko nama nije dozvoljeno da postavimo granice i mi sada smo nekako to prepustili svoje deci da oni biraju i da negde postavljaju granice, koliko oni hoće da se igraju sa nama, koliko oni nešto trebaju da rade. I sećam se da sam ja učila da postavljam svoje deci granice. I kako? Pa, na primjer, igramo se. Aha. I ja kažem, ok, slagale smo Lego, ja kažem, dobro, ako ja sada idem, ne znam, na primjer, da pijem kafu, da čitam knjigu. I ona počne da plače, ne, ali mama, ajde još malo, ide. Znaš, i odmah, šta se budi u meni? Jao, jadna ona, sad ću ja da joj ostavim traumu i ona će da misli da ja nju ne volim. I onda sam ostanem i kažem, ne, mama nije mala. Mama ne može da se igra cijelog dana sa tobom, sada ćeš morati malo sama da se igraš. I ona plače i ona se ljuti i ja odlazim. Aha. I zašto je to važno? Važno je, prvo, sutra će neko u životu da je postavi granicu i neće umjeti da se nosi sa time. Da, znaš, mi imamo sada mlade generacije gde su oni polupani od tih granica. Njima je to frustracija kada im neko kaže ne. Zato što oni misle da se sve tvrti oko upravo njih. To, upravo to. Da njima to. Pripada sve. Jeste. I da je samo važno zadovoljiti sebe. I to nije sebe. Dobro, je li tako? To tako nije. Dete bi onda stepen na frustraciju, mislim, ti nemaš razvijen taj stepen frustracije. To je jedna stvar. Druga stvar, učim svoje ćerke da sutra kažu ne želim, neću. A to što se ti osjećaš loše je deo koji ćeš ti sam morati da odradiš. Mm-hmm. Ali ja kroz svoj primer njima dajem primer da je u redu reći ne. Da. To mnogi od nas nisu naučili, ali možda najviše plašeći se odbacivanja i želeći da budu voljeni i da budu prihvaćeni i onda da udovolje uvek svima i protiv svoje volje. Dobro, sigurno da ima zanimljivih i korisnih procesa koučevskih kroz koje vodiš klijenta da bi naučio da kaže ne, jel? Naravno. Da, ali da. Mislim, to su onako. Vođene su vežbe, radimo sa tim detetom i tako. Da. Ono kad se kaže nikad nije kasno za srećeno detinjstvo, tu se u stvari misli na to da se vratiš u prošlost, da sad iz ove perspektive prepoznaš šta se desilo, da vidiš, prepoznaš sve te svoje emocije. I kako? Da sada redefinišeš? Pa da nekako, kada u tim nekim situacijama koje su nekako stresne za tebe, na primjer, gdje ti ne možeš da postaviš granicu ili gdje primećeš da udovoljavaš, da se samo vratiš u mod odraslog. Mm-hmm. A ne da pustiš to dete da radi ono što hoće i da udovoljava svima, nego nekako da kažeš ok je da se ne sviđaš svima. Uh-huh. Jer ja, znaš, to je bukvalno ono, razumem te i znam iz kog osjećaja ideš, ali sad smo veliki i u redu je da se ne dopadnemo svima. I ovo kažem svojoj klijentkinji, uđi u prostoriju sa 30 ljudi, svako od njih traži nešto od tebe da bi mu se svidala. Kako planiraš da u prostoriju sa 30 ljudi svima izađeš u susret i da se svima dopadneš? E pa da. E sad dolazimo ponovno do onog momenta kritikovanja. Mm-hmm. I to je isto. Pričali smo o krivici, o postavljanju granica, ali ima ljudi koji
stalno kritikuju, kritikuju druge. Pričali smo o tome da mi sami sebe zapravo iznutra kritikujemo i da je dobro da prepoznamo te rečenice i da izmenimo unutrašnji dijalog da bi bolje prihvatili sebe. Ali šta, kako da se nosimo sa ljudima koji stalno kritikuju? Naročito ako je to za nas normalno jer su nas roditelji kritikovali, mm-hmm. onda nađemo partnera koji nas također kritikuje, mm-hmm. onda nas najbolja drugarica stalno kritikuje, mm-hmm. i sad mi vidimo da nama nešto ne odgovara i da, ali mi prvo ne shvatamo da smo mi to ponovo privukli. Kako da se to prepozna i prevazići? Pa to kad kažemo privukli, onda da ne odemo malo izabrali onu vibraciju, nego izabrali je. Mm-hmm. Da, je bolje da kažemo. Pa to je taj osjećaj nedovoljnosti. Mi kasnije idemo kao odrasli kroz partnerski odnos da rešavamo odnos tog deteta u nama sa mamom i tatom. I, na primjer, tata me je mnogo kritikovao, na primjer, ja pronalazim partnera koji me stalno kritikuje. Ili mama me je kritikovao, nije važno. Šta ja u stvari sve vrijeme u tom odnosu tražim? Da on prestane da me kritikuje i da me odobri. Da me prihvati takvu kakva jesam. To dete u meni i dalje ima nerazrešeni taj deo i ona silno želi da on kaže divna si, savršena si takva kakva jesi. Znaš, to je igra našeg deteta sa mamom i tatom. Da. E sada kako to menjaš? Pa menjaš tako što prvo osvestiš šta je to što radiš, a onda ima jedna fenomenalna reč i ne znam ni kako tako lijepo da je prevedem. Taj rad na tom detetu u nama je ono da parenting yourself. Mm-hmm. Da ti daš to detetu, jer to ne može niko da ti da. Tako, nijedan partner. Nijedan partner. Upravo to. I to se meni desilo kroz brak. Ja sam izabrala, moj muž je bio pasivno agresivan, ućutao bi kada se naljuti. Mm-hmm. Nije jasno verbalizovao svoje potrebe, na primjer. Mnogi muškarci su takvi. Ako nisu agresivni da te okrivljuju, onda su pasivno Jeste. Agresivni. A moja mama je bila pasivno agresivna. Znači, kažnjavala me je ćutanje. Misliš da je slučajno što sam ja našla? Da. Tako, naravno da nije. To je jedna stvar. Druga stvar, moj suprug je bio nekako uvek distanciran, hlad, nekako uvek iznad situacije. Znaš, on nikako, nikad se ne dere, ne psuje, ne viče. On je uvek nekako bio kao ravna linija. Da, ne gubi kontrolu. Da. I šta je, zašto sam ja izabrala takvog? Zato što je to prividna bila stabilnost za mene, mm-hmm. ona čežnja, one male milice u meni da tata bude stabilan, jer nije, jer je bio, je li tako? A druga stvar je da u toj njegovoj onoj ravnoj liniji ja sam onda se potvrđuje da sam ja histerična, nenormalna, besna, uvek kriva, sve one poruke koje sam ja dobila kao dete. Ja sam bukvalno jednim udarcem, tri muve pobjela sa time, znaš. A zapravo uopšte, ti toga nisi ni svesna. Naravno da nisi svesna i da se tebi učinilo ti se da je sasvim suprotno, da si ti naprotiv našla baš nešto suprotno. Upravo to, ne samo to, nego znači on je i onda krećemo kada se svađamo ili kada bi se ja žalila na njega, on je takav, on je hladan, on je ovaj, on je pokvaren, on je ovaj, znači on je najgori, a ja sam jadna. Ja žrtva. Ništa nisam, ja njega volim. Znači, i sve radiš, sve činiš, a opet ne valjaš. Upravo to. Ja odlazim, krećem da radim na sebi, meni moja mentorka, znaš, kreće malo da mi onako ukazuje na to. I stanem u stvari i kažem, čoveče, ovo je, znaš, pole, jedan prst prema tebi, tri su prema meni, znaš. I kako si se odbranila od toga osjećaja žrtve? Pa tako što sam, žrtva je fenomenalna uloga, to je najbolja uloga na svetu, svi su drugi krivi osim tebe. Da. I ti, ti si dobar, pozitivan si, iako ti nije dobro. Tebi nije dobro, jer niko ne, ima onih koji manipulišu kao jadan, ja žrtva sam, ali oni koji su istinski, autentično osjećaju kao žrtve, oni su nesrećni. Pa oni su nesrećni i nezadovoljni, ali gledaj, bolje ti da budeš odgovorna nego ja, jel tako? Da. Pa ja ako preuzmem odgovornost, a šta ako pogrešim? Onda je odgovornost na meni. Ali samo kad bi se onaj drugi promenio, sve bi bilo okej. Okay. I onda ideš serijski od jedne do druge osobe, da li drugarica, da li partnera,
sve čekajući da se taj promene, dok se ti ne promeniš. Jeste, i onda ono što sam spomenula Louisu Hay, ona knjiga Kako da izličite svoj život, kaže ona, vaš život je odraz vaših izbora i bla, bla, ne znam što se tu sad ona piše i kao moja odgovornost. Ja sam se toliko na to kao kako, mislim, ja to nisam izabrala i to, i onda sam rekla, čekaj, stani, ali ako bih ja preuzela odgovornost, to znači da bih ja od ovog trenutka mogla nešto da menjam. Nikad nije kasno za srećno detinjstvo. E, to je taj trenutak. Nikad nije kasno da promeniš priču svoga života. I to je i onda kako? Tako što sam ja radila na krivici male Milice, oslobađala je, išla kroz vođene vežbe, svašta nešto, opraštala, ljutila se, kukala, plakala, pisala i ostalo. I onda meni više nije bila potrebna ta igra sa mojim mužem. Da. Ja se nisam pecala na to. Da. I zapravo on nije ni bacao udice, što se kaže. On se samo čovjek ponašao takav kakav je, ali si ti tumačila. I to, ali u stvari poenta je u prihvatanju odgovornosti, što ti kada se osjećaš jako povređen i slab, tebi je mnogo teško da pomisliš, a ne da prihvatiš da je do tebe. Kad vrlo dobro znaš da su se drugi prema tebi odnosili hladno, da su te se ljutili na tebe. Da te počastim, da te podsjetim da popiješ malo divne vode, da budeš još divnija, jer to su oligomineralne vode Srbije koje mi ovdje konzumiramo na Hype televiziji. I hoću sada da se vratim na to kažnjavanje ljutnjom. Na to i na ono da neki roditelji namenski kritikuju svoju decu kao da ga ojačaju, da ga osnaži. Hajde malo da ukažemo kolike su to zablude i koliko je to teško za psihu kasnije kada to dete odraste. Pa, mislim, ogromna je jedna velika neljubav prema sebi, jedna velika nedovoljnost, a opet roditelj koji to radi opet ide iz svog osjećaja da nije dovoljno dobar i ta težnja ka perfekcionizmu pretače na svoje dete. Znači, sad ću ja tebe da napravim, znaš, da ti budeš ja kao stena, dobar, uspešan. I to zašto? Pa zato što je to negde, onda se ja osjećam dobro zbog toga. A u principu ti da imaš sedmoro dece i da su svi najuspešniji, ako ti unutar sebe se ne osjećaš dovoljno dobro, ni to ti neće pomoći da nekako dobiješ taj osjećaj da si dovoljno vredan i da si dovoljno dobar. Kriticizam je stvarno, mislim, kad god vidite neku osobu koja kritikuje druge ljude puno, znajte da takav isti dijalog se odigrava i unutar njega sa samim sobom. Da. Dakle, ovdje nismo baš pričali o tome koliko je opasno ćutanjem, odnosno ignorisanjem kažnjavati decu. Pa hajde to mi objasni, pa ću poslije te pitam o ljudima koji se u stvari takmiče sa decom. Jedna od najvećih zamki u vaspitanju je da si ti nekako takmičiš se sa svojim detetom, umjesto da se zna da si ti stariji, da si ti roditelji. U kom smislu, izvini? Pa nekako kao da se jedan ego bori s drugim. Pa ne možeš ti meni tako, pa šta ti meni, pa sad ću ja tebi da postavim granicu, jer ti sa mnom ne možeš tako. Ja sam te rodila, ja ću ti ubiti ono što sam slušila. Ja sam te rodila, ima i toga, tako je. Zato što tako kažem. Da, ali nekako kao da taj roditelj, pokušavajući da sačuva svoje granice, se iz deteta ponaša, kao da je on dete, i onda kao da su oni ravnopravni. Ja sam više puta kad sam primetila da dete hoće sa mnom da se takmiči, da se bori, i kažem, dobro, ali ti ćeš imati prednost, ne moraš da se takmičiš sa mnom, ja sam ti roditelj, ali moraš da postupaš, treba da postupaš kako treba, ne moraš da dokazuješ da si bolje od mene ili da ćeš pre mene, ili ja mogu da ti popustim ako hoću, ako treba. Kako da se ljudi ne takmiče sa svojom decom? Pa, to najčešće očevi. Imam utisak da se očevi više takmiče sa decom. To je neko isterivanje, jel da, one discipline, ono, ja sam rekao, ima tako da bude. Ili to je ta potreba za kontrolom. Potreba za kontrolom da mi kontrolišemo decu, ono, sad ćeš ti ovako, imaš da ideš ovo, ima to da radiš i ostalo, je zapravo strah. Iza toga se krije jedna velika nesigurnost, jedan ogroman strah. I taj osjećaj da ja njega kontrolišem, meni daje osjećaj da je dete sigurno, da sam ja siguran i da je sve u redu. Opet ovo što si ti rekla, pa super si rekla, opet idemo iz osjećaja onog deteta u nama. Zato je toliko važno. Mi ćemo biti sve bolji i bolji roditelji
što mi više radimo na tom detetu, nama, na tim svojim osjećajima, da li je to osjećaj straha, da smo ugroženi, da nismo sigurni, da nismo bezbedni, da ne vredimo, da treba da se stidimo, da smo nedovoljni, da smo, ne znam, odgovorni za druge. Kako ja da prihvatim tvoju ranjivost, ako je moja ranjivost ono gušena kad sam ja bio mali? Da. Moj suprug je ona generacija nemoj da plačeš, muško si, i možda pogađaš na šta je najviše reagovao kad je dete plakalo. Da. Znači, to je njemu bilo ono kao nemaš razloga da plačeš. Da, jer njega provocira ono što je on potisnuo. Da, nije želeo da prihvati. Da. Da, da, da. Mnogi muškarci u stvari ne žele da prihvate slabost, poriču slabost kod drugog, a ti kad se porodiš, slaba si. Mm-hmm. I fizički si slaba, i emocionalno, i psihološki. I onda to ume da bude osjećaj kod žene da je muž nije podržao. Zato što nije mogao da podnese njenu slabost. I onda mm-hmm. je tešio i kuražio na pogrešan način. Ajde, ajde, nije ništa. Na, ajde, pa nije ti to preterano, previše da, si to. Pa ti preteruješ, pa evo kako druge žene. A to su sve rečenice koje ti ne želiš da čuješ, jel? Pa, u principu ne, ali opet, to sam isto pričala kad ja sam, dok nisam krenula da radim na sebi, ja sam bila u fazonu da je dužnost moga supruga da me usreći. Mm-hmm. Mislim, negde, znaš, nije sad to super što priznajem, ali negde duboko u sebi sam bila u fazonu, ono, dobro jutro, usreći me, voli me, mazi me, pazi me. Ali kod onog, šta je sad tu bio problem, usreći me, šta god on radio, nije bilo dovoljno. Znaš zašto? Zato što sam bila toliko diskonektovana od sebe da ja nisam znala šta je to što mene usrećuje. Nisi imala granicu ni dole ni gore. Da. Jer ti ne znaš ni šta želiš i šta je upravo sreće to. I šta je dovoljno. Upravo to. I šta je u stvari dovoljno. I zato, i to mnogi od nas zbog velikih očekivanja i zbog previše povređenosti koju smo doživjeli nekada, ne znamo za dosta. Mm-hmm. I onda ne umemo da prepoznamo kad smo već srećni. Yes. I to nas dovodi na jednu dobru temu, a to je šta je to dobar odnos partnerski. I, jer opet ovi nenormalni ideali koji se nameću sa automobilima vezanim mašnicom na kojima se nalazi buket ruža. I to šta žene, u stvari, skoro su mi muškarci bili u emisiji Male stvari pa su rekli pa da, ali žene na početku hoće partnerski odnos, onda posle kažu pa da, ali ipak si ti muško, ipak se od tebe očekuje, ipak bi ti morao. Pa hajde da kažemo šta je to dovoljno dobar i zdrav odnos muškarca i žene, recimo u braku ili u pa ja ću ti reći šta je za mene. Mm-hmm. Ja, jer ja sam malo tradicionalnija žena i ja volim da nekako muško bude muško. I da postoje neke muške stvari kojima ja ne želim da se bavim. Ja ne menjam gumu, ja ne idem da registrujem auto. Znači, postoje neke stvari, ne perem auto. To su stvari koje moj muž radi. Zajedno ćemo da spremamo i da kuvamo, ali, na primer, ne znam, ja ću da uključim mašinu za veš. Eto, imamo nekako te neke prećutne, podeljene poslove, ali muškarac mora da bude jak, mora da bude stabilan, mora da nekako da ume da ti spremi doručak i da ti donese u krevet, ali moraš i ti da njemu odneseš. Morate nekako da se volite i da se čuvate i da ne podrazumevate i da čuvate te neke male stvari, kao što je, ne znam, buket narcisa, odeš na pijacu i kupiš narcise ili zombol. Da, ti si mi simbolično danas donela baš narcisa. Baš, eto vidiš. Jedna od emisije biće o narcisa. Poravno, jer ljudi ne znaju šta su narcisi, oni misle da to su ljudi koji se sviđaju sebi u gledalu. Ne. Naprotiv. Naprotiv. Ali rekla bih ti da jedan dobar brak ili jedan dobar odnos je odnos u kome jedno drugom budete najbolje delove sebe. Uh-huh. U kome rastete, u kome nekako podržavate jedno drugo. Da, ne znam, jednom period ja sam više supruga podržavala za njegov posao i karijeru, onda je on mene. Uh-huh. I to je nekako uzajemno i davanje i primanje, ali i buđenje stvarno onih najboljih delova u vama. To istovremeno nas navodi na pitanje i šta je to u stvari što je loš odnos. Dakle, kad te neko kontroliše, kad te neko poriče.
kada non stop kritikuje, ne podržava te, ne osjećaš se dobro, ne osjećaš se, znaš da nemaš s kim da razgovaraš, kakav je to ljudi odnos u kome ti dođeš kući, tišina je, vi ne razgovarate, vi ne pričate. Ali imaš još nešto isto jako loše, gde šta god ti kažeš, to nije tako, nego je ovako kako ja kažem. I to je isto izuzetno toksičan odnos. Dakle, te potrebe za kontrolom i za poricanjem onog drugog. I kada se tvoje potrebe nikada ne zadovoljavaju, kada su, na primjer, njegove ili njene uvek bitnije od tvojih. Ako bi ti da ideš tamo, ali nikad ne idete tamo, uvek idete ovamo. Ili ako se tebi nešto radi, ali vi to nikada niste uradili, nego ste samo išli na mjesto ili radili stvari koje on ili ona želi. To nije, mislim, to nije lep odnos, nije prožeto ono podržavanjem, poštovanjem, ljubavlju. Da. Ti si, pored toga što si coach i terapeut, imala si sobstvene velike životne izazove i traume iz kojih si izrasla i zato si i pozvana da drugima pomogneš na putu da sami sebe iscele. Šta bi bilo najteže za tebe? Dakle, roditelji su ti se razbolili, oboje su umrli mladi. Pre toga rekla si da je tata bio alkoholičar, da je mama bila nezadovoljna. Onda ti je muž doživeo ozbiljnu, tešku saobraćajnu nesreću iz koje je jedva preživeo. Druga ćerka se rodila sa rascepom nepca koju je kao beba morala da operiše. I to su mnogo veliki, to su ozbiljni životni, da kažem, problemi, odnosno teške, zaista objektivno teške situacije. Kako si se tada osjećala, kako si to prevazišla? Pa imam ono, delim život na ova dva dela što se tih izazova tiče. Prvo je to bilo to detinjstvo koje je, i ta porodica koja je bila disfunkcionalna. Kada kažem tata je bio alkoholičar, u to vreme nije se to smatralo alkoholizmom kada čovjek se napije i oduzme svaki treći, četvrti dan. Znači, to je bio alkoholičar, si ako piješ svakog dana. Meni je jako dugo trebalo vremena da ja to kažem za svog tatu, samo zato što me je to sluđivalo, jer je tri dana bio super, pa četvrti dan bi apsolutno sve upropastio, što je negde meni kao detetu baš me je sluđivo. On je bio najdivniji na svetu, tri dana, i onda četvrti dan bi to uradio gde bi se ja osjećala toliko iznevereno i toliko povređeno. I utoliko je to bilo meni teže da ja sve to odradim, jer sam ga idealizovala, ne razumevajući koliko me zapravo ranjava sa tim svojim ponašanjem. Inače, nažalost, sam nešto kroz život imala neke situacije gde su meni neki bliski ljudi, vrlo mladi, umrli. Dakle, imala sam taj neki, odrastala sam u tom nekom osjećaju da je život opasnost i da opasnost vreba iza svakog ćoška. I to je neko uverenje na kojem me ja i dalje puno radim, jer je izuzetno duboko i veliko. I onda nosila sam se i ono, pričala ste i sa anksioznošću dve godine, baš ozbiljno, sa velikim anksioznim napadima i jednim velikim i očajem i depresijom i svime. To je pre nego što si se udala i postala majka. Pre nego što sam se udala, da. I onda sam se nekako, ajde da kažem, izvukla iz svega toga koliko toliko. I onda kada sam rodila Andreju... Izvini, pre nego što nam to kažeš, šta si utvrdila, odakle je dolazila anksioznost, odnosno... Pa od toga da sam krila, da nisam priznala sebi kako sam odrastala, šta me je sve mučilo, šta me je sve bolelo. Znači, svako potiskivanje vodi ka anksioznosti. Meni je, znaš, taj trenutak kada sam ja prelomila i rekla, ej, pa ja sam odrasla u porodici alkoholičara. Ne mora to niko da mi kaže, ja to znam i znam kako mi je bilo. I kada sam puno nekih stvari otkrila, da ne širimo sada temu, baš i previše sada nečego. Znači, to je jedna stvar, a onda kada sam rodila Andreju, drugo dete, i kada se dogodio taj rascep, mislim, to je bilo, pa su nam rekli da ima probleme sa srcem, pa sa jetrom, pa znaš, to oni to onako ubace to u taj haos, jer je ona, kada je dete rođeno sa jednom anomalijom, onda sigurno ima i više, onda smo se mi samo vukli po lekarima, takvo dete se hrani kap po kap, gušila se prilikom svakog hranjenja, hranjenje svako je trajalo po sat i po dva.
masovno guši, onda je okrenem, onda molim Boga da udahne vazduh i tako, a beba, zamislio, ona ko što radi samo jede otprilike. Tako da je sve to bilo onako baš teško, ali se tu podigao moj osjećaj da sam ja kriva. Znaš, moje jedno duboko uverenje je tu onako eksplodiralo, jer sam ja kriva što sam rodila takvo dete. I to je ono gde možemo da se zavrtimo u nečemu. Znači, ja sam prokleta, mislim, to je evidentno. Evo, ono, i moji roditelji, moja cijela priča, jedva preživeh ovaj porođaj i rodih ovakvo dete. Tačno sam prokleta. To je bilo jedno, i život je opasnost. I drugo je bilo, ja sam kriva. I to su bili onako momenti i trenuci kada sam, ja ne znam, ono, skupljala najveću snagu da se ne zaletim i ne skočim s terase, koliko mi je bilo te, koliko mi je bilo to mučno i njena operacija i taj postoperativ. Koliko je imala kad je? 10 mjeseci. To je traumatično jer oni vezuju to dete, ruke, noge za... Mislim, sačuvaj me Bože da ne pričam. Da. I onda je to nekako bio ono osjećaj kao zašto sve ljude koje ja volim, ja moram u nekom trenutku da budem u bolnici sa njima. Znaš, da. I pritom je to moje dete, da. Bebica mala. I tu je bila, znači, krivica i taj osjećaj koji sam ja non stop vrtela i tu priču koju sam vrtela, i volim da podelim to kako je došla ta jedna moja prijateljica. Ja sam plakala, inače sam se ja... Rekli su mi da će takvo dete na svake 2 nedelje imati upalu uha, zato što je njoj sve bilo otvoreno gore. Znaš, to je odmah srednje uho, tako da nema tu ništa da je zaštiti. I onda sam ja rekla da mi ne zaustavljaju laktaciju, nego ću ja da se izmlazavam i da je hranim. Ja sam rekla, ma daj, kao, nema šanse. Ja sam je 6 mjeseci tako hranila. Izmlazavala se i hranila je. Posle te operacije? Ne, pre svega toga. Da. I to je bilo, mislim, pakleno. Spala sam ona nije mogla da sisa zapravo. Ne, jer ne može da napravi vakum. Aha. I onda sam ja to tako po 3-4 sata za 24 časa sam spavala, 6 mjeseci, da. I to ne u kontinuitetu. To je bilo strašno. Ali ona nijednom nije bila bolesna. Nijednom nije imala upalu uha. I znam, kad smo otišli tamo na operaciju za 10 mjeseci, oni su rekli to je nemoguće. Ja sam rekla, ne znam da li je moguće ili nemoguće. Ali onda, pritom je starija ćerka išla u vrtić, znači donosila je šta hoćeš. I onda je ta prijateljica rekla, ja sam plakala i rekla sam ja sam kriva, ja sam ju tako rodila. Ona je rekla, a čekaj, stani. A šta ako, na primjer, ti kažeš, ako kažemo, ona je tebe sa razlogom izabrala, da ti budeš mama, jer ćeš da budeš luda, jer ćeš da vučeš, da ne kažem šta, i hranit ćeš je svojim lekom, i ona je znala da će sa tom da je bude najbolje. Da, napravila reframing, što se kaže u NLP-u. Da, znaš, ja onako sedim, slušam i ja kažem, što bi ovo bilo dobro kad bih ja stvarno poverovala u ovo. U tom trenutku je najveća glupost koju sam u životu čula. Ali to je taj dobar broj ljudi koji su u duhovnosti i u ličnom razvoju veruje u to da deca izaberu nas i da duša jednog deteta upravo dođe da bi kod nas nešto popravila. I sada, ko je tu u pravu, baš me briga, jer meni to služi, služi mi. Znači, Milice, gledaj kako znaš i umeš da poveruješ u ovo. Ja krećem da slušam takve ljude, krećem da čitam takve knjige i prosto se otvaram za to. Sada neko će kažem, ma daj glupost. Ja kažem, gledaj, mislim, možda je tebi glupost, ali mene je to spasilo. I to je kao kako da promenim svoju priču. Pa kako bi volala da zvuči? Pa uhvati se za to, idi ka tome i kreni ka tome i u nekom trenutku ćeš da poveruješ. Ja nisam poverovala u tom trenutku, naravno. Meni je trebalo vreme, ali sam se otvorila za to da želim da u to poverujem. I onda je posle toga svega moj suprug imao tu nesreću. Oni su mene uveli i rekli su mi da se otprilike pozdravim sa njim. On ima unutrašnje krvarenje jetre u samom središtu i to ne može da se zaustavi. To je samo onako u Božjim rukama i da se mi molimo, ali da se pripremimo na najgore. Aha, kolika su bila deca? 2 godine i 8 godina. I ništa, ja sam ušla kod njega tamo na intenzivno, oni mu to nisu rekli i ja sam mu rekla. On je bio svestan? Da, i ja sam mu rekla, gledaj, ne znam šta ćeš raditi, da će se moliš, meditiraš, vizualizuješ, afirmiraš, možda radiš šta god hoćeš, ti možeš da se vratiš kući, imamo decu, ja nemam nikog bukvalno osim tebe. Znači, roditelji su već umrli. Da, ne postoji opcija uopšte da ti ne preživiš.
I onda sam došla sam u kući tada i jedna osoba iz oblasti ličnog razvoja mi je tada rekla da ja sam plakala i rekla sam, ali ja ne znam zašto se meni dešavaju ovakve stvari. A onda je ona meni rekla, pa to je zato što si ih prizvala. I opet krivica na tebe. Opet krivica na meni i to je trenutak bio kad sam rekla, ne, čekaj, stani. Znači, život se dešava, neke stvari se iz nekog razloga dešavaju. A kako je mislila da si ih prizvala? Pa ja sam, slušaj meni, još ja onako u tom stanju. Ja kažem, ali nisam, stvarno nikad nisam pomislila. Ona je rekla, pa možda nisi sad, ali si mislila ranije. Koliko je opasan taj zakon privlačenja, niste ni svesni, kada se koristi na takav način. I ja sam prekinula vezu i rekla sam ne, više taj osjećaj, to nema šansi da ću ovo da prihvatim, nije moja krivica, nisam ovo mislila i nisam htjela i to je bio zapravo jedan veliki test za mene gde sam ja prekinula i rekla sam ok, iz nekog razloga se sve ovo desilo, daj da vidim zašto i koje su moje lekcije iz svega ovoga, koje su njegove. I tako sam dala smisao svemu tome. I onda, dakle, to je bila glupost što ti ona rekla. Nisi, ma naravno nisi da je bila glupost. Da si nešto priziva. Ma, mislim, Bože me sačuvaj. Ne, mislim, zvuči ne, isto tako kao... Ne, naravno da ne. I to je negde, kada se to dogodilo, onda sam rekla, ok, iz nekog razloga sam morala da prođem sve ovo kroz što sam prošla i koji je smisao? Smisao ću dati kroz svoj posao, pričajući o tome i služeći drugim ljudima. Ja sam tako dala smisao svojim iskustvima. Je li to istina? Nemam pojma, za mene jeste i meni sluši. Muž je preživeo, hvala Bogu. Muž je preživeo. Da, on je imao i otkinuo je i ligamente sa desnog ramena, pa je imao operaciju, pa sam ga kupala, oblačila 2 mjeseca. Ali je sada super. Da, da, i dobro je, hvala Bogu, prošli ste. Kako je on pobedio tu svoju pasivnu agresivnost? Jel se shvatio? Radio je na sebi. Ne, i on je. I to je ono što mi kažu. Pa znaš, želim da promenim svoj partnerski odnos. Mislim, kada bi moj muž shvatio, bla, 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 onda je uvek kažem, a što mu ne budeš inspiracija na promenu? Ja sam svom suprugu bila inspiracija za promenu. Jer ja sam se promenila i on je poželao da on ode i da radi na sebi i da on nekako bude bolje sa samim sobom, tako da, eto. Ali znaš šta, taj mehanizam psihološki poricanje, on je izuzetno jak, moćan je kod svih. Prvo što ljudi urade, to je poriču i onom drugom i sami sebi. I onda ti kad stalno poričaš, problem ne postoji. Pa ne, ali ja sam srećan, ili slabost ne postoji. Ti onda uopšte ne možeš sa tim ni da se boriš. Ali dobro, to je duga priča i već smo puno toga i rekli. Hoću da se vratimo na, privodimo kraju već ovu epizodu podcasta sad, da i ovdje na hajpu. Dakle, da se vratimo na promjenu, jer promjene su uvek teške svakome, zato što su bolne, jer ti otvaraju bolna mjesta, otvaraju ti sobstvenu odgovornost. I šta je to što nas najviše sabotira da se, da ne istrajemo u promjeni i da odustanemo na putu promjene? Jer upravo se time baviš kroz svoje edukacije i kroz coachinge. Pa, obično je zato što, znaš, mi hoćemo neku promjenu bez da znamo zašto je želimo. Šta će ta promjena da ti donese? Za kojim ti osjećajem juriš u stvari? Koji osjećaj, šta je tebi potrebno? Onda, jer ljudi se više bave kako ću to da uradim, a ne zašto ću to da uradim. Šta mi je potrebno da bih ja stigao do toga. I što se kaže u NLP-u, ako znaš zašto, pronaći ćeš kako. Upravo to, upravo to. I jako važna stvar, a to je da li si spreman da platiš cenu svoje promjene. Jer mi hoćemo da naučimo da postavljamo granice, ali da se te granice svide svima. Gledaj, cena tvoje promjene u postavljanju granica je da se nećeš više sviđati svima, ali ćeš sebi da se sviđaš. Ali da li si ti spremna da platiš tu cenu da se ne svidiš svima? I zato je toliko važno da, na primjer, ako pričamo želim da naučim da postavljam granice, ti se prvo poslužiš unutar sebe da ti znaš svoju vrednost, da ti znaš zašto to želiš i da budeš u miru sa time da se tvoje granice neće svideti svima. Da, da, zanimljivo je u stvari da zapravo ljudi se neće promeniti
zato što neko drugi, mislim, možda i hoće da bi udovoljili, ali istinska promjena nije zato što neko drugi od tebe traži da se promeniš, nego zato što je to tebi potrebno. Upravo to. Mislim, ja gledam, svi mi koji radimo na sebi, što želimo da se menjamo, pa koliko nam teško ide. Da. A zamisli, još sad neko poželeo da se ja menjam. Mislim, Bože me sačuje, ono, meni teško ide, a kamoli da neko želi da se ja menjam. Da, ili da mi želimo, evo, samo kad bi se moj muž promenio, nije mi bi bili srećan par. Da. Je li to moguće? Pa, skoro sam imala jednu klijentkinju, stariju gospođu, koja je želela da promeni životne navike i kod svog partnera, jer je ona htjela da nekako budu tim i da budu podrška jedno drugom. I ona je to radila tako što mu je non stop gunđala. Da. Pa eto, vidiš, pa kako si sugojio, pa treba da vežbaš. I onda sam joj rekla, ajde ti ono, ajde ga pusti i ajde se fokusiraj na sebe. I ajde ti istrajavaj u tome. Da. Možda će u nekom trenutku poželjeti da te prati. Da. I skoro mi je poslala poruku da je suprug krenuo isto dijete, isto trening, isto se, bez da mu je reč rekla. Tako je. Ja mislim da je jedna od najgorih stvari u odnosima partnerskim je gunđenje. Da, da. I sad ću ja da te popravim. Ja znam šta je najbolje za tebe. Da, da, da. A ne znaš ni šta je za tebe najbolje, kamoli za njega. Da. Da, da, da. Da, priča nikad kraja. Evo, pošto smo malo pre rekli da završimo sa decom, eto, pošto smo obe majke i mnoge naše gledateljke su majke, šta je to, kako treba, da kažem, zdravo da se odnosimo sa svojom decom, što kad su manji, a što i kad su odrasli. Jer mnogi roditelji, ja bih rekla da mnogi roditelji upadaju u zamke zato što stalno misle da oni bolje znaju šta je bolje za njihovo dete. Naročito kad su deca već odrasla, mislim, kad su već možda napravila svoje izbore. Mislim da je to velika tema. Kako da se odnosiš sa odraslim detetom kome više ne treba da tutorišeš i kako da roditelji prestanu da kritikuju i da traže mane svoje deci. Ja mislim da mnogi roditelji stalno i nesvesni su potpuno, jer oni misle samo ja da joj kažem jer ona nije primetila. I onda truju život i truju svoje odnose. Pa za početak neka prestanu da kritikuju sebe. Znaš kako će manje da kritikuju svoju decu? To je ono što smo pričali. Sve ide preko nas. Apsolutno sve. Što majka više kritikuje sebe, što je taj njen dijalog unutar nje ono kritičniji i veći, ona će tako komunicirati sa svojim detetom. Da, ali ima i puno narcisoidnih ljudi koji za sebe ne misle da su loši. Oni su super, samo drugi ne valjaju. Ali svaki narcis ima duboki osjećaj nevrednosti i ne ljubavi. Ali nije toga svestan. I on ide iz te rane. Znaš šta ću ja da te... Meni je potrebno da tebe napravim savršenom i perfektnom. Zato što ja to sve vreme radim na sebi. Da. Zato što ja sam po sebi ili ja sama po sebi ne vredim. Ali ja uvek iskoristim priliku da ukažem žrtvama narcisa da za narcisa, naučno dokazano, jedan partner nije dovoljno dobar i koliko god da se promenite, naći će vam se neka nova mana. Tako da, ako primetite da ste sa narcisom, gledajte kako možete da izvučete živu glavu, ali to je tema za neku drugu emisiju. Kažem živu glavu, izaberite za sebe drugi život sa nekim drugim ili bez ikoga, sami sa sobom, sa svojom decom. Milice, je li ima nešto važno što bi želela da kažeš za kraj podcasta sada i ovdje? Pa nema, osim da svaka promjena mora da krene od nas. Bilo da pričamo o partnerskom odnosu, bilo da pričamo o roditeljstvu, odnosu na poslu, bilo čemu, ta promjena mora prvo od nas da krene. Da. Hvala ti puno. Ovo je bila Milica Stevanović, coach i terapeut. Hvala ti na divnoj, poučnoj, intimnoj i stručnoj priči. Ja mislim razumljivoj. Hvala vama što nas gledate. Budite nam dobro. Budite prisutni u sadašnjem trenutku. I ja volim da citiram Byron Katie. Ona kaže kako ste, ali mimo onoga šta vi mislite, kako ste stvarno. Pretpostavljam, verovatno ste dobro. Obično ste dobro. Hvala i vidimo se. Prijetno.